8 dana potpuno otvoreno rekao novinaru koji pripada toj populaciji na pitanje koje bi on postavio prisutno i sada, da najveća odgovornost za rusku populaciju imam lično ja, da smo se kandidovali kad su u pitanju projekti za romsku populaciju i da smo bili prvi ispod crte. Projekat je bio 300.000 evra, zato što uvek pogledaju da taj kolektor koji je izgrađen, koji ima 5,5 km i koji je samo 10% u funkciji i koji mora ponovo sada se gradi sa ogromnom novca preko 600 miliona dinara, je negativna referenca i zato nismo mi mogli da prođemo kod tih fondu. Ali i dalje projekti stoje unapređeni i dalje ćemo se kandidovati kad god se zvanično pojavi. Tako da je to potpuno drugačija pozicija odnosno ono što ste vi rekli. Izvolite.